Vlade, tako sam uzbuđena što ću da vidim tvoju kuću. Pa, pozdrav, prijateljice. Molim te, izvoli uđi. Jedva čekam da vidim kako... O, ou. Jel nešto nije u redu? Ne, ništa. Samo nije ono što sam očekivala. Baš je ljupko. Molim te, sedi. Gde je to? Evo ovde. Oh. Mislim da ćeš biti veoma zadovoljna zelenim čajem koji sam izabrao za danas. Jel od njega postajemo zeleni? Jel stvarno pozeleni od ljubomore na druge čajeve? Šta radi? Pa, ima divan ukus. Oh, dobro. Vreme je danas naročito lepo. Da, jeste baš tako. Jeste da je padala kiša pre neki dan. Aha. Ali vreme je danas naročito lepo. Kao što sam malo pre pomenuo. Jesi li možda za mlečni tost? Nesklade, danas nisi sasvim svoj. Da li se osjećaš dobro? Na šta tačno misliš? Pa, na to šta si obukao i uz to šta govoriš. I način na koji govoriš i pa skoro sve ostalo. Oho, draga Fluttershy, ne brini. Uveravam te da se po prvi put osjećam potpuno normalno. E sad, dozvoli da ti dopunim šolju. Smotani prstići, kako je to neugodno. Šta se događa? Ja iskreno nemam pojma. Nesklade, počinješ da bletiš. Ma nemoj mi reći. Jesi li nedavno pročitala neku dobru knjigu?